mi pričamo na, naravno, temu razvoja kulture. E sad, ko bi bolji sagovornik na tu temu bio od Jelene Đorđević, PR-a Zavoda za proučavanje kulturnog razvitka. Jelena, dobro jutro. Hvala vam što se odazivate našem pozivu i evo da primetimo da u nekih poslednjih nekoliko meseci, da tako kažemo, prethodnih nekoliko nedelja, zaista imamo izuzetno ostvarenu lepu saradnju sa vašim zavodom i drago mi je da je to tako. I primetila sam da ste bili gost već kod nekog od mojih kolega i oni su mi rekli da se svakim vašim gostovanjem u stvari veliki broj građana i odazvao raznoraznim manifestacijama i pozivima i svemu onome o čemu ste razgovarali. Tako da hvala vam još jednom što ste sa mnom ovog jutra. Hvala vama što ste me pozvali. Ne, uvek smo tu da podržimo sve ono lepo što se dešava, pogotovo u našoj prestolici. Mi smo ovoga jutra u stvari tu kako bismo najavili prvi put ekskluzivni program, u stvari letnje Grifonske noći. Kada će se održati, gde i šta je sve ono zanimljivo što nas očekuje, da kažemo našim gledalacima za početak? Zavod za proučavanje kulturnog razvitka je uvek aktivan, tako i tokom ovog letnjeg perioda, tokom jula i avgusta meseca osmislili smo ekskluzivni letnji program pod nazivom Letnje Grifonske noći. I one započinju upravo večeras jednom zanimljivom tribinom, specijalnim izdanjem tribine Hrišćanstvo i film. Gost ove tribine je Milutin Petrović, filmski poznati režiser. Između ostalog, on je režirao poslednje ostvarenje Nečista krv, Greh predaka, koji smo, verujem, svi gledali, a na temu hrišćanstva, filma, scena suđenja Isusu Hristu i ostalim rešenjima u režiserskom svetu, na tu temu sa njim će razgovarati naš kolega Vladimir Kolarić. Pretpostavljamo da će tema njihovog razgovora biti neka rediteljska rešenja i u stvari rešenja kako najbolje i najefikasnije doći do ovako velikih ostvarenja. Upravo tako. Ovo je jedno specijalno izdanje. Inače, tribina Hrišćanstvo i film se zapravo odigrava u serijama, u saradnji sa Univerzitetskom bibliotekom. I ovo sada, letnje izdanje, potpuno specijalno u okviru letnjih Grifonskih noći, gde će se razgovarati o pitanjima hrišćanstva. I ono što je možda važno da napomenemo, da se letnje Grifonske noći održavaju u sedištu vašeg zavoda, odnosno u Rigi od Fere broj 4, u srcu Dorćola. E sad, ko živi, a i ko ne živi, nije uopšte važno. Dorćol, u stvari, na turskom znači Dorćol, odnosno put sa četiri raskršća. Na Dorćolu se mnogo toga lepog dešava i zaista svakoga, pogotovo, na primjer, i opština Stari grad, gotovo svako nedeljno organizuje razne manifestacije i građani su uglavnom solidarni i podržavaju i jedni druge, ali i sve ono što se dešava na teritoriji njihove opštine. Nadamo se da će tako biti i ovog puta. E sad, rekli smo kako će početi, ali od kada do kada će trajati? Trajaće tokom jula i avgusta i u septembru ćemo imati takođe neke događaje koje ćemo najaviti vašim gledaocima. Upravo ono što ste rekli, u srcu Beograda, u centru, nalazi se i naš Zavod za proučavanje kulturnog razvitka u jednom lepom ambijentu, sada na letnjoj sceni, gde se nalazi i najstarija vinova loza u Beogradu, stara 128 godina. Upravo u našem dvorištu, ispod te loze, odvijaće se i letnje Grifonske noći. I vinova loza je svakako sastavni deo i kulture, ali i dobrog provoda. Ovo će biti idealna prilika i da, eto, ko nije znao, ja nisam znala, da sazna nešto novo i o svom gradu i zašto da ne. Prosto, lepo je iskoristiti pogotovo ove letnje dane kada je prosto potrebno imati neku animaciju i u gradu. Ne možemo stalno biti preko dana, eto, imamo posao. Uveče bi bilo lepo da se i družimo i da, naravno, saznamo nešto novo. Pravo tako, za sve one koji ovo leto provode u Beogradu, mi smo i osmislili ovaj program, tako da će se već sledeće nedelje još nešto jako zanimljivo održavati na našoj letnjoj sceni. U pitanju je
Čip festival Noći poezije u Zavodu 28. jula i 29. dakle četvrtak i petak, sa početkom od 20 časova, gde će mladi pesnici čitati poeziju. Ovaj festival osmislili smo pod sloganom Čitaj i poeziju. I sa željom da ozvučimo prostor zapravo poezijom. Ove noći vodit će Jovana Milovančević, voditelj Radio Beograda 2, a sa specijalnim gošćama. Prve večeri bit će u pitanju Ana Ristović, a druge 29. Radmila Petrović. Naravno, pored njih učestvovaće i mnogo mladih pesnika koji tek treba da se afirmišu. U svakom slučaju očekujemo jednu mladalačku energiju, ali i puno lepe poezije. Naravno, u stvari u tome i jeste poenta. Lepo je što, u stvari, vi ste kao PR zavoda svakako učestvovali u organizaciji i, pretpostavljam, u osmišljavanju celokupnog programa. E sad, ono što je možda nezgodno za vas, a svakako ugodno za sve naše sugrađane, jeste što ove letnje noći traju duži vremenski period. E sad, koliko je bilo teško, odnosno izazovno, popuniti program i da li osluškujete neke možda želje građana, šta bi oni u stvari voleli da vide, čuju i dožive u stvari na tim letnjim večerima? Zavod se zaista trudi da se poveže sa publikom i mi radimo različite istraživanja u oblasti kulture, tako da dobro smo upoznati sa kulturnim potrebama i navikama naših građana, što su negde i teme naših istraživanja. Osluškujemo našu publiku i primetili smo da upravo mladi žele te neke nove sadržaje koje se mi trudimo da im pružimo. U stvari, očekuje nas tokom ovih meseci pregršt zanimljivih tribina, kao što ste rekli sami, ali i ne samo to. I neki ekskluzivni razgovori kojima možda do sada nismo imali prilike da prisustvujemo, možda nismo znali da se održavaju, ali zato je i taj marketing u stvari važna stvar da što veći broj naših sugrađana u stvari sazna na kom mestu se šta održava i šta u stvari mogu tamo da očekuju. Niko ne voli da ode negde na blic pa da zatekne određenu situaciju. Dakle, razgovori sa savremenicima i raznorazne inovativne izložbe koje su svakako zanimljive. Tako je. Zavod se uvek trudi da izađe u susret svojoj publici. Tako smo i osmislili ovaj program. Bilo je izazovno i zahtevno, ali smo se zaista trudili. U nastavku letnjih grifonskih noći naši sugrađani imaće priliku i da prisustvuju razgovoru sa savremenicima, nekim poznatim ličnostima iz sveta kulture, medija. Te razgovore će voditi Sanja Milovančević, bit će moderator ovih događaja, a nakon toga imat ćemo i izložbu o Andrewu Warholu, koja je negde i nastavak naših izložba o velikanima. Prva od tih izložba bila je negde u maju. Bio je u pitanju opus Šobajića, tako da ćemo i sada u tom jednom duhu nastaviti da pripremamo programe u našem zavodu. Da li kao Zavod za proučavanje kulturnog razvitka imate određenu ostvarenu neki vid saradnje sa nekim gradskim institucijama? Kao što su, da li imate neku kolegijalnost u tom smislu da priteknete jedni drugima u pomoć? Evo, vi možete osmisliti sve, napraviti program i to predstaviti, a da onda, na primjer, kolege iz javnog komunalnog preduzeća Zelenila Beograd dotrče u pomoć i na terenu urade ono što je do njih. Tako je. Partner ovih događaja, letnjih grifonskih noći, zavodu jeste Zelenilo, koje je ustupilo određeni broj klupa za naš zavod koji ćemo postaviti u dvorištu, tako da ćete, to jest naši sugrađani i svi oni koji dođu na naše letnje grifonske noći, imati priliku da se potpuno osjećaju prijatno kao da su u nekom parku i uživaju s poeziju, razgovore sa savremenicima i u našim tribinama.
Ako to nije poenta ovih letnjih meseci i druženja, onda zaista ne znam šta bi moglo da bude. Jer leto je, nekako svi su mnogo opušteni, toplo je, sunce je, imamo više elana, manje smo nekako umorni zimi, čini mi se da stalno bežimo u toplo, da nismo izloženi spoljnim efektima, ali zato kad je leto, niko se u stvari i ne ustručava da ostane do kad god je zanimljivo na raznoraznim manifestacijama, a hvala Bogu, u Beogradu ih makar imamo dovoljno. I hvala vam i na tome, zato što eto, prosto ste... Neko je došao i na ideju da građanima omogući ovako jedno lepo dešavanje, a pre svega divne razgovore na tribinama koje nas očekuju. Slažem se sa vama. Evo, svi vaši, naši sugrađani će imati priliku da posete letnje grifonske noći koje organizuje Zavod za proučavanje kulturnog razvitka. Dozvolite da pozovem i sve vaše gledaoce da dođu najpre večeras u 20 časova na tribinu Hrišćanstvo i film u ulici Rige od Fere, a potom i na Čip festival i razgovore sa savremenicima i naše izložbe. Hvala vam što ste bila moja gošća ovoga jutra i nadam se da se vidimo u što većem broju u Zaprokulu. I ja se nadam. Vidimo. Poštovani